Čestitam Natašku utakmicu u kojoj je pre svega naša želja, energija, borbenost pobedila. Radi se ipak o kvalitetnijem timu od nas i plasman govori, ali želja je pobedila svih 90 minuta velike borbe, 94. Upravo tako. Mi smo bez obzira na njihov kvalitet i to što su prvi, stvarno smo verovali i nadali se da možemo dođemo do pobjede. Dosta teška utakmica, mnogo smo se potrošili, mislim da smo i vrlo dobro pripremili utakmicu, nismo im dozvoljavali, vrlo su nam malo pripretili, a opet smo s druge strane imali neke brze napade iz kojih smo ih s vremena vreme ugrožavali. Mnogo značajne tri boda za nas, verovatno se mnogi nisu i nadali, tako da dosta značajne tri boda, međutim, imaš dosta sigre. Euforije ne sme da bude. Ovo su samo još tri boda i već od sutra mi ovu utakmicu moramo da arhiviramo i da se okrećemo naredno protiv. Ono što je jako bitno, što je ostavilo utisak sa ovog meča, a to je da su oni ekipa koja igra planski, koja igra strpljivo. Međutim, vi ste uspeli na takvu igru da odgovorite, nije bilo ispadanja iz igre, igralo se pozicijono, igralo se čvrsti i čekala prilika, tako da smo čak više prodora i centar šuteva imali. Oni su nas stegli tek pred kraj. Jeste, imali smo i kod postizanja gola, sreće, mislim da njihova igrača se lopta odbila jer iz gužve nisam uspio da vidim, ali dosta stvari koje su se odigrale, tako smo i očekivali da će biti utakmica. Teško da smo mi mogli danas odnosno njih da imamo kontrolu nad igrom i veći posjed od njih, jer su ipak oni dosta kvalitetna ekipa. Međutim, opredelili smo za neki drugi način igre i to nam se danas isplatilo i došli smo do, još jednom kažem, vrlo značajne tri boda. Neću da ponavljam koga nema, ali naša igra ovako je očigledno da nedostaje jedan špic igrač, ja sve kažem po starom centar for, kakav je Marko Đorđijevski. Pa, Marko će se... Učimo se u toj završnici. Jeste. Marko, naši napadači su danas imali dosta nekih defanzivnih zadataka uglavnom tu na sredini terena i stvarno moram da kažem da su oni to vrlo dobro i radili i negdje im je falilo malo svežine u toj završnici da to bude kako treba da bude. Fali na Marko Đorđevsko i ni tu. Nikola Gajić je također kvalitetan igrač, međutim iza njega prema što je došao radnički jedan period neigranja i s njim mora budemo malo strpljivi dok to bude onaj Nikola Gajić kakvog i mi hoćemo i kakav on hoće da bude. Falilo nam je par igrača, međutim... Dobro, i njima miriše, dosta je. I njima, ali stvarno svi momci danas i ovi koji su počeli i momci koji su ušli bili su pravi i mislim da smo na kraju krajeva i zaslužili sa željom, voljom, disciplinom koju smo pokazali da uzmemo tri boda. Bog nas je pogledao. Tako je. Nikola, čestitam. Hvala.